Pozdrav ljudi, ovdje Serbian Gamer, danas igramo Minecraft 1.7.9 i tako dalje i tako dalje. Ako ne znate šta je Minecraft, idite, nemam pojma ni ja više. Minecraft je igrica puna blokova kojih može da se craftuje, smeltuje i tako dalje. Može da se kuva, pravi stvari, da se postavlja, da se uništava. I uglavnom, ako hoćete Minecraft, morate da ga kupite. Uglavnom, ili možete da nađete negdje da ga downloadujete krekovan. Koliko je ovo drvo, bre? Ignorišite to ako ste čuli. Ok. Idemo. Mislim da ću da malo pravim. Ovo mi je skin. Skin je kako izgledaš, ako ne znate. Sad mi pravimo ovo. Možda napravim jedan tutorial na Minecraftu, ko zna. Ali to je za možda. Još nismo sigurni. U stvari nisam. Ali kako god. Sad idemo malo da nađemo kamenja, da možemo da ga iskopamo. Da napravimo bolje stvari. Evo, ovo je kamen. To. Moram ovo glupost da kopam. Našao sam baš najbolje mjesto kopanje. A pod najbolje mislim najgore. Wow, stvarno. O, ugalj. Ovo je ugalj. A ne vidite dobro, sačekajte. Sad ću da ga iskopam i da napravim baklje. Vi 100% ne vidite dobro. Evo. Ovo je ugalj. Čekaj. Idemo sad sve da uzmemo. Ugalj može se koristiti da se prave baklje i ovo da se kuva i tako dalje, da kuvaš stvari. Kopam kamen da bi mogao brže da radimo. Kad iskopam malo više kamenja, moći ćemo brže da radimo nego ikad pre. Ok, sad ovo stavljamo. Šta sam teo? Da. Joj, čekaj. Zaboravih sam nešto. Moramo bar na easy da ovo koristimo. Da bi bilo malo zabavnije. Sad od ovoga pravimo ovako. Dobimo ovo furnace, tako se kaže. Ja čekaj ovo da podesim na srpsko. Zašto sam tako glup? Hrvatsko, da. Des. Evo ovdje, evo ga srpski. Evo ga. Kako se sad ovo zove? Ja nemam pojma. Pečnica, da, zaboravih. Ovo je kramp. Ili piju, kisli đavo. Gdje je malo uglja. Ok, tu će nam biti mali shelter za prenoćište. Čekaj, treba mi još kamenja, imam ideju. Kako ćemo brže kopati ovu, kako se zove, drvo. Nemam pojma ni ja što pričam. 12 ujutru je, ali moram da snimam, mislim, baš moram. Ne dam, nijedan dan bez snimanja, u stvari baš im dajem, ali kako god. Nabavljanje drveta. To je najbolje dostignuće ikada.
Dobro, imamo sad još malo, idemo po još. Da bar imam jedan mod što je jako dobar. Ima modova u Minecraftu, znači ono, da pukneš koliko ih ima. Uglavnom previše ih ima. Daj pre, šta ovo smara. Malo ovoga, da dobijemo semenke, da možemo da sadimo, da imamo hranu, pošto nam ističe, evo dole se vidi ovdje, tu se vidi. Ok, idemo sad u naš shelter, moram da napravim nešto. Ne, čekaj, nisam to teo, šta sam teo ne beše? A da, to može da nam posluži, brže se kopa ova. Ja sam stvarno zaboravio, a da, što sam ja glup, zaboravio šta sam teo, a sad sam se setio, ja sam glup, znači ne pitaj. Toga, zemlju. Sada ćemo da sadimo našu prvu malu farmicu. Morat ćemo da je ogradimo, da ovce i ostalo ne dođu. Mada ja ne vidim ni svinju ni ovcu. Ništa ne vidim. Ali nikad ne znaš. Tu. Možda snimim ovo u 2 delova, ko zna. Pošto ja nemam pojma. Vidjet ćemo. Sve se može kad se hoće. Ti beži. Rekao sam beži. Dobro. Sad ćemo da sadimo. Dok još ne padne noć. Sad nam treba fence. To je ograda. Da možemo da se zaštitimo. Da zaštitimo farmu. Jako nam je važna zbog ovoga. Ovo nam ističe jako brzo. A čekaj, prvo moram stick da napravim. Ok. I bliži nam se također i kraj epizode, ali nije još tu. Treba mi pesak. Samo da stavim ove baklje. Toga. Sad dok se ovo pravi, to će da potraje. Dok ovo radi svoj posao.